Da li je Srbija zrela za promenu izbornog zakonodavstva, u kom smislu, to mislim i na broj poslanika, mislim na sam sistem, broj izbornih jedinica i pre svega mislim na otvorene liste koje je prefrćio. Znači, ono što je jedino prihvatljivo političkim strankama, bilo su opozicijone ili pozicijone, pošto opozicijone nekad postanu pozicijone, ove postanu opozicijone, nije bitno. A i što je prihvatljivo za Srbiju, to je proporcionalni personalizovani sistem. Da, sa otvorenim listama, tako znači. Ali da se 20%, na primjer, da rukovodstvima partija da stave fiksne ljude, a ostatak da se bori za glasove na način da sve ide u jedan koš, ali onaj ko je dono više od Pera, više od Mike, taj Pera ima prednost. Ne može Mika dođe da bude poslanik. I to je jedno. Drugo, treba smanjiti broj poslanika, naravno. Ali mora se promeni ustav. Znači, 250 nije potrebno. Što se tiče izbornih jedinica, mislim da nema potrebe da se uopšte razmišlja o povećanju. Ovo je, Srbija treba da ostane. Ali bi taj personalizovani u stvari promenio bi strukturu i onda nema šta da praviš izborne jedinice. A cenzus? Cenzus, to niko ni tada. Ovo je inače bilo spremno 2009. ili 2010. pa se to nešto izjalovilo. Što se tiče cenzusa, mislim da je logično da 3% bude... Stepenosti. Da, 3% bude za jednu političku organizaciju, za dve 5 i za tri više 7. To je valjda logično. Mislim, to bi bilo... po mom skromnom mišljenju logično, i kao što bi bilo logično da oni koji imaju parlamentarni status, koji su ga stekli, da nema potrebe da prikupljaju 10.000 glasova, mislim, to je mrcvarenje ljudi, a otvara onda mogućnost za one koji su novi da prikupe lakše. Znači, imaš parlamentarni status, sada se definiše koliko mandata, naprimjer, ako izgubiš parlamentarni status, onda možeš da skupiš potpise. A oni koji nemaju već sada, steknu ga, znači moraju skupiti 10.000. A ne ovako, svi moraju skupiti 10.000 i još takmičenje skupili smo 80.000, 100.000, 50.000. 14. izbor i 8. vanredni ili 10. 10. vanredni. 10. vanredni. Koliko je značajno da Srbija ima jedan ceo mandat? Smatram da je to, naravno da je značajno i stav Socijalističke partije Srbije uvijek bio jasan. Dakle, mi se zalažemo da pun mandat izgura svaka vlada, da ako je potrebno napravimo da se u pola mandata vlade održavaju lokalni izbori, pa da to bude neka, da kažemo, neka ocena rada i vlade. I za to se zalažemo iz praktičnih, logičkih i političkih razloga. Naravno, vanredni izbori mogu da uslede u situacijama kada je država pred nekim važnim odlukama, kada postoji državni razlog i tako dalje. Ali ono što je činjenica, to je da su samo dve vlade izgurale pun mandat. Jedno je vodila Socijalistička partija Srbije, a u drugoj je Socijalistička partija Srbije učestvovala. Znači, jedna je bila vlada Mirka Marjanovića, druga je bila vlada gospodina Cvetkovića.